kume i kriminalci, da Srbi su kume i kriminalci. Dakle, mi smo ovde došli kako bi podržali sve naše prijatelje i sve državljane Srbije koji žive u Loznici, a i u svim krajevima države. Ja smatram da ovaj projekat koji pokušaju da sprovedu ovde će dovesti našu zemlju u sunovrat. Nećemo moći da živimo kako smo navikli, nećemo imati vodu za piće, nećemo imati hranu na kakvu smo navikli. Strane agencije i organizacije, uključujući pre svega Rio Tinto, ali i ostale koji pokušavaju da našu zemlju preotmu, da je kupe za dinar, uzimo i ostale fabrike koje su stranci kupili i sada naši radnici u tim nehumanim uslovima rade za minimalac, da bi imali samo nekakvog posla, da bi mogli da daju koru hleba za njihov stoj i da tako doprinesu njihovoj kući. Mi se borimo protiv toga, mi želimo da svi prosperiraju, da svi imaju normalno radno vreme, normalne radne uslove i da se ekološki minimum poštuje, a idemo ka tome da cela država bude najzelenija na svetu. Generalno mislim da ljudi koji na bilo koji način se ne izjašnjavaju o projektu Jadar ili misle čak da je on dobar, su ljudi koji nikada nisu izašli sa svoje opštine, verovatno, i nisu upoznali lepote Srbije, nisu videli ljude, nisu videli predele koje Rio Tinto namerava ovim projektom da uništi. Mi imamo jako tešku situaciju, a to je da geopolitički ne stojimo dobro već desetinama godina unazad i danas mi kao mladi ljudi ubiramo posledice neke loše politike koja se kroz decenije sprovodila, kroz to što hoće da nam otmu još jedno parče teritorije za nečiji tuđi interes. Zaista su super ideje o ekološki zdravim sredinama, o zelenim dogovorima i sličnim stvarima tamo negde u inostranstvu, ali nije fair da se to dešava na leđima ljudi iz Nedeljica, Dobrinja i tome slično. Svako ko je ikada posetio Nedeljice, pogledao te ljude u oči, zna da projekta Jadar ne sme da bude i da dolina Jadra mora da ostane netaknuta kao što jeste.